Nešto pet živih ili mrtvih, sr hrbih. Svaki stih mi je navika tih. Refleks džeće ko sestrem, flow me odvede u ekstrem, a tek je 16. Vežite po ja se krećemo, natrepil reggaeton sa nama džepčekom. Bas udara gepekom, babo ko džepeto sa nama džepčekom. Sve režem s veketom, kupimo lopatom reketom sa nama džepčekom. Džepčekom, kunem se rođenim getetom sa nama džepčekom.